jeste glava, ti ne znaš šta je novo kod mene. Ne znam. Ja imam moć. Dobila sam moć od neki dan. Kako? Legla ti ja spavati, zažmurila. I sanjam ti san. Sve neki anđeli šire mi krila noću. I kažu, Karka, znaš šta ima novo? Ti od danas imaš moć. A ja pitam, dragi moji anđeli, pa kakvu moć imam? Svaki muškarac koji s tobom bude će te voleti. Tebe? Da, to je moć. I dolazi će redovno. I tako ja drugu noć legnem spavati, kad se opet taj anđel pojavio i širio krila. Kaže, Karka, jesi pokazala da imaš moć? Reku, nisam još anđele, vidjet ću tek u petak da li ima moć. Kad budeš počela širiti noge, joo, nemoj me i ti svaki put. Pa kad sam ja to širila noge? Aj. Kad sam? Jedno kad sam morala. Širila krila, ti neka krila imaš. Kako nemam? Aj, idi do njega. Vidiš kako se ga žalostno.